Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da rešimo iracionalnu jednačinu, da odredimo njen skup rešenja i da ubacimo taj skup rešenja u jedan od ovih nadskupova, da vidimo kom to nadskupu pripada. E sad, kad imamo ovako iracionalnu jednačinu, najbolje je prvo da postavimo uslove, znači koji bi bili uslovi da bismo mogli da prihvatimo rešenje ove iracionalne jednačine. Prvi uslov koji se javlja je da ovo što je unutar korena mora da bude veće od nule. Dakle, ovo 2x na kvadrat minus 5x plus 2 mora da bude veće ili jednako nuli. Ajmo da rešimo tu kvadratnu jednačinu, da to izjednačimo sa nulom, da vidimo šta ćemo dobiti. Dakle, x1, 2 će biti jednako, 5 plus minus, koren iz minus 5 na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a, odnosno 4 puta 2, to je 8, i puta c, također puta 2, znači 8 puta 2, 16, kroz 2a. A je dvojka, znači 2 puta 2, odnosno 4. x1, 2 je jednako, 5 plus minus, koren iz 25 minus 16 je 9, kroz 4, x1, 2 je jednako, 5 plus minus 3 kroz 4, prvo rešenje je jednako 5 minus 3 je 2, pa kad podelimo dvojku sa četvorkom, to je jedna polovina, drugo rešenje 5 plus 3 je 8, pa kad podelimo sa 4, to je 2. I sad da nastavimo da vidimo kako izgleda kvadratna parabola što se tiče ovog našeg zadatka. Izgleda ovako, ona se smeje zato što imamo ovde da je ovaj koeficijent a, odnosno koeficijent uz x na kvadrat pozitivan, prvo dvojka je veća od nule, znači parabola je konveksna, ovde imamo prvu nulu u jednoj polovini, drugu nulu imamo u dvojci, ona je pozitivna svuda gde je, da kažem, ovaj grafik iznad ove naše x ose, znači to je ovde, to se dešava od minus beskonačnosti do jedne polovine i od dvojke do plus beskonačnosti. Dakle, uslov da bismo mogli da prihvatimo rešenja našeg zadatka je da se x nalazi između minus beskonačnosti jedne polovine i da se nalazi između dvojke plus beskonačnosti. Možemo da uključimo dvojku i možemo da uključimo jednu polovinu. Sad ćemo u nastavku prilikom rešavanja ovog zadatka da posmatramo dva slučaja. Prvi slučaj će biti kad nam se x nalazi od minus beskonačnosti do jedne polovine, šta se dešava. Znači, u tom slučaju bismo imali našu nejednačinu 2x na kvadrat minus 5x plus 2 treba da bude veće od x minus 2. Ako se nama x nalazi između minus beskonačnosti i jedne polovine, na osnovu ovog grafika funkcije vidimo da je ova potkorena veličina pozitivna, pa kad izvadimo koren iz nekog pozitivnog broja, to je takođe pozitivan broj, znači ova leva strana ovde će nam uvek biti veća, eventualno nekad i jednaka nuli. A što se tiče ove desne strane, ako mi umesto ovog x biramo bilo koji broj između minus beskonačnosti i jedne polovine, čak i da izaberemo ovaj broj jedna polovina koji je najveći iz tog skupa, dobit ćemo negativno rešenje. Znači ovde imamo sa leve strane zagarantovano da će rešenje biti veće od nuli ili nekad jednako nuli, a sa desne strane je rešenje uvek negativno. Znači ovo je rešenje uvek negativno. Drugim rečima, uvek će se dešavati situacija da je pozitivno, nešto što je pozitivno veće od nečeg što je negativno. Dakle, ovde prihvatamo ovaj ceo skup rešenja od minus beskonačnosti do jedne polovine, da je u ovom slučaju skup naših rešenja. Znači, ovaj prvi slučaj, x može slobodno da bude od minus beskonačnosti do jedne polovine, nejednačina je u potpunosti zadovoljena. A šta se dešava u slučaju kada biramo ovaj drugi skup od 2 do plus beskonačno? E pa, onda ćemo morati da rešimo ovu iracionalnu jednačinu, to ćemo postići kvadriranjem. Znači ovde ako imamo da nam je x veće ili jednako dvojci, to znači da će ova desna strana ili biti jednaka nuli ili biti veća od nule, a ova leva je uvek, zbog ovog korena, je uvek veća ili jednaka nuli,
Dakle, i ova desna uvek veća ili jednaka nuli, pa možemo da kvadriramo. I kad to kvadriramo, ovaj koren i taj kvadrat će nestati. Imaćemo 2x na kvadrat minus 5x plus 2. Trebalo bi da bude veće od x minus 2, pa sve to na kvadrat. I potrebno je samo da rešimo ovu nenačinu. Dakle, 2x na kvadrat minus 5x plus 2, da je veće od. Ovo se radi po formuli za kvadrat binoma. Znači, prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. E sad sve prebacimo sa leve strane, znači imat ćemo 2x na kvadrat minus 5x plus 2 minus x na kvadrat plus 4x minus 4, potrebno je da bude veće od nule. 2x na kvadrat minus x na kvadrat, to je x na kvadrat, minus 5x i plus 4x, to je minus x, imamo plus 2 i minus 4, to je minus 2, to treba bude veće od nule. Rešavamo ovu jednakost kao kvadratnoj načinu, dakle x1, 2 će biti jednako 1 plus, 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat, to je 1, minus 4ac, znači to će biti 4 puta 1 puta minus 2, to će biti plus 8, kroz 2, a to je kroz 2, pošto je a jednako 1, znači to je jednako 1 plus minus koren iz 1 plus 8 je 9, koren iz 9 je 3, pa kroz 2, prvo x će biti jednako 1 minus 3 je minus 2, pa kroz 2 to je minus 1, a drugo će biti jednako 1 i 3 je 4, pa kroz 2 to je 2. I kako bi izgledala ova naša parabola? S obzirom da je ovde ovaj koeficijent uz x na kvadrat jedinica, odnosno pozitivan prvi broj koji je veći od nule, parabola se smeje, seče x osu u dve tačke, prva tačka je minus 1, druga tačka je 2. Mi ćemo gledati sva ona rešenja koja su veća od nule, pa ta sva rešenja koja su veća od nule su od minus beskonačnosti do minus 1 i od dvojke do plus beskonačnosti. Znači imamo ovde da kao rešenja možemo da prihvatimo sve ono od minus jedinice do minus beskonačnosti i od dvojke do plus beskonačnosti, međutim imamo uslov, uslov koga smo se držali ovde kad smo radili ovaj drugi deo je da x može da bude veći ili jednako od 2, što znači da ovaj deo otpada i prihvatamo ovo ovde, ali zato što nam ovde nejednačina kazuje da mora da bude strogo veće od nule, ova naša jednačina nećemo prihvatati kao rešenje dvojku, nego ćemo tu dvojku da odbacimo. I znači dobijemo u drugom slučaju da x element od dvojke, ne uključujemo dvojku, pa do plus beskonačnosti. Sad dobili smo u drugom slučaju da je x u ovom intervalu, a u prvom slučaju da x u ovom intervalu, i sad ćemo naći uniju tih intervala, znači ukupno rešenje x element od minus beskonačnosti do jedne polovine, unija od 2 do plus beskonačno. E sad, potrebno je da nađemo ovde među ovim ponuđenim odgovorima taj neki interval u koji možemo da ubacimo ovaj naš, ovo naše rešenje koje smo dobili. I očigledno je da to ovaj interval pod C, jer u njega možemo da ubacimo on ide od minus beskonačnosti do 1 i ide od dvojke do plus beskonačno. Znači u ovaj ovde interval može da se ubaci ovo i u ovaj drugi može da se ubaci ovo. Znači naše rešenje pripada ovom nadskupu od minus beskonačnosti do 1 unije od 2 do plus beskonačno, zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod C. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.